Pa nisu bili teški uslovi, zaista treba je neko da bude vlasnik ili suvlasnik. Na parceli potrebno je da ima, znači, registrovano poljoprivredno gazdinstvo koje je komercijalno i traži se po određenim pozicijama određeni iznos finansiranja u samom projektu kada se radi o određenim tipovima objekta, odnosno ugostiteljskim objektima kao što je kuća, soba, seosko-turističko domaćinstvo i apartman. Svako od njih je mogao da izabere prema svojim uslovima tipa kuće i gradnje za šta može da ispunjava i naravno maksimalan povrat po jednoj investiciji je bio 400.000 dinara bez PDV-a, znači uložena sredstva premašuju negde oko 900.000 dinara, ali ipak mislimo da je to solidan iznos sa kojim može da se pokrene neki biznis koji je već imao neke svoje poslove, ali falilo malo da preskoči da bi ušao u celu priču. Zaista, uporedo sa tim, beleži se i rast smeštenih kapaciteta i na selu i u gradu. Trenutno imamo bez malo 800 ležajeva u domaćoj radinosti, kada je i grad i selo, tu je skoro izjednačeno po broju ležajeva, negde oko 270 ljudi fizičkih lica je kategorisano. Raste tendencija rasta smeštenih kapaciteta u gradu, traži se svakog vikenda krevet više i jako interesantno. Ranije je ovo kad krene zimski period, bilo manje smeštenih kapaciteta, bilo je i naravno manje posetilica. Nekako se je sezona polako spojila. Nema više, imamo glavnu sezonu, imamo predsezonu. Ne, jedan kontinuitet koji zaista drži i što naravno govori broj noćenja. Trenutno je negde oko ukupnog broja noćenja i domaćih i stranih gostiju, znači i poslovnih noćenja i turističkih, negde oko 99.000.